Direktor EPS-a Milorad Grčić posetio je opštinu Ub. Tom prilikom sa predsednikom opštine Darkom Glišićem održan je sastanak na kojem je bilo reči o projektima koji su na Ubu realizovani zahvaljujući pomoći EPS-a kao i o nastavku saradnje. Sredstva koja im sleduju, koja je EPS opredelio po nekoliko osnova, jer Kolubarski kopovi jednim delom leže na Ubskoj opštini, su definitivno utrošena na najbolji mogući način. Neverovatna stvar, ali u opštini Ub su napravili uštedu od skoro 24 miliona dinara. Konkretno mi smo iza ugovor koji smo imali od 30 plus 70 miliona sa Elektroprivredom Srbije dogovorili da i onaj neutrošeni deo aneksiramo i utrošimo, čime smo stvorili mogućnosti da za nekih 23 ili 4 miliona dodatnih para dovršimo i Sandića i manje koje smo počeli sredstvima Elektroprivrede. Takođe i ljudi koji su gore u naselju Svinci neka očekuju da će u taj dogovor ući i Ustanička ulica, čime i to naselje završavamo. Gdje ćemo preostali novac, verovatno u deo u vodovodnu mrežu, deo u neku dodatnu putnu mrežu kojom ćemo zaokružiti celine koje smo počeli sa ovim sredstvima. Koristi od ugovora koji su potpisali direktor EPS-a i predsednik opštine UB imaće pre svega one mesne zajednice koje su direktno pogođene eksploatacijom ili drugim problemima nastalim zbog rada kopova. Ugovor o vodosnabdevanju i ove godine je vrlo povoljan za našu opštinu i rešava mnoge probleme koje građani naše opštine, pre svega u tom dole delu koji gravitira kopovima, imaju, tako da budu potpuno bezbrižni. Iste količine, možda čak i veće količine vode moći ćemo da im isporučimo tokom najkritičnijih meseci. Na sastanku je bilo reči i o kopu Radljevo. Nakon 140 eksproprisanih hektara, dakle pravosnažno obavljenog posla, ako tako može se kaže, sa uručenim rešenjima, sa isplaćenim ljudima, mi polako stičemo pravo da razmišljamo i o koraku dalje i vrlo izvesna perspektiva i budućnost nečega što jeste velika razvojna šansa sredine u kojoj mi jesmo. Mi smo na pragu da započnemo proizvodnju u kopu Radljevo. Projektna dokumentacija je skoro sva pred samim krajem. Planski osnov odavno imamo. Prošle godine smo započeli eksproprijaciju. 2015. je završena sa nepunih 100 hektara, sada imamo 140 hektara eksproprisanih. To sve pokazuje da ne samo rukovodstvo opštine, već i svi ljudi koji žive u Radljevu i na Ubu shvataju važnost ovog projekta. Očekuje se da će početak eksploatacije kopa Radljevo doneti veliku razvojnu šansu za opštinu Ub.